Ćao ljudi, dobrodošli na Une Kiki kanal. Moje ime je Kristina. Sad jako ti. Moje ime je Una. I ovo je sada prvi video u 2019. godini koji snimamo za vas. Tako da tema današnjeg videa odnosi se na proteklu godinu, odnosno na komade koje su nam obeležile 2018. Da, ovo smo već radili prošle godine za 2017. I s obzirom da nam je ovo prvi video u ovoj godini koji je zajednički, želimo da vam i poželimo sretnu novu godinu, mnogo zdravlja, uspeha i sreće. Prvi komad koji ću vam pokazati jeste aksesuar, a to je ovaj kaiš koji je u crnoj boji, ima srebrne detalje, odnosno srebrnu šnalu koja je kružnog oblika i isto tako nitne. Ovo je definitivno bio najnošeniji aksesuar u 2018. godini. Kombinovala sam ga najviše uz haljine, odnosno nisam ga stavljala na kukove, nije imao tu ulogu, već da kažem ulogu nekog ukrasa ili isticanje struka, tako da sam ga logično stavila oko struka, da. Ono što mu je mana jeste što nema oni dodatni deo kože, odnosno nastavka kaiša, kako biste mogli ovaj višak da gurnete. Međutim, ono što ja radim jeste da možete da uzmete onu gumičicu plastičnu, odnosno silikonsku za kosu u crnoj boji i da stavite, ili također možete da uzmete samolepljavu traku sa jedne i sa druge strane i onda samo da ga pričvrstite, ali ona mora da bude onako malo jača. Eto, dva trika. Ja sam mislila da će ovo biti najnošeniji komad 2016. ili 2017. ali ispostavilo se da je 2018. Od kako je počela godina pa kako se završila? Ove cipele! Sigurno dakle, i svi znate, da. Svi ih znate, zato što sam ih nosila, gle čuda, milion puta! Dakle, ovo su najobičnije sarunke u boji kože za koje garantujem da svaka žena treba i mora da ima. I to ne znate dok ih ne kupite. Da, tako sam ja mislila, a onda sam ih nabavila i onda sam shvatila da su one meni zapravo srasle uz nogu. Tako je, zato što slažu se u sve, a i izdužuju nogu. Ne mogu ja nešto da kažem? Ne. Izvini. Slažu se u sve i izdužuju nogu. We could. There, hide. Hey, no. Oh, there, look at you. No. Oh, no. Never mind. Znači, ovako, ako snimamo video 10 minuta, ja imam da pričam možda ni 5 minuta. I ti hoćeš da ti mojih 5 minuta da mi ukradeš. Neću više, obećamo. Sljedeći komad koji ću vam pokazati jeste ova torbica u pink boji. Ja ona je super, ona se slaže u sve! Jako lepa letnja, jaka boja. Tako je! Da, kao što je ona rekla, obožava njenu boju koja je jarka i upotpuni svaku kombinaciju. Čak i da se obučete, sasvim obično ona vadi prosek vašem outfitu. Prvo zbog njene veličine, drugo zbog njene boje. I zanimljiva je posebno zbog ovog kruga, mislim da je to najbitnije stvar na ovoj torbici. Zato što je jako fancy kada se ovako nosi. Nju sam kombinovala na 100 načina i pokačit ću vam sve slike koje imam u tome. Ja sam jako bezobrazna zato što se smijem, ali od kako ona krenula da priča, ja sam došla na ideju da bi trebalo da se zamenimo i da ja pričam ono što bi ti pričala, zato što to bi bukvalno izgledalo ovako. Ovo torbicu možete nositi na 101 način, pošto za svaki put kažeš 101 način i sad si rekla 100 načina, tako da bukvalno ne znam šta ti je bilo, jesi dobro. Ne znam. Da, vidiš, uvijek kažem sve znači, da sam rekla 100 načina. Na 101 način. Također posebno je draga zato što je bila na poklon i ona je iz Mone. Sada sam vidjela da imate jako slične modele, razlika jeste u boji. Dakle, paletu boje su prilagodili ovom zimskom periodu. I još jednu stvar da kažem, za sve one koji su ishejtovali moju kosu, da upravo ste pod ovim svjetlima izgleda tako žuto, žuto da sam ja morala sada da je pokupim, ali stvarno se ne izgleda tako. Ali brate, farbala sam se da bi kupila kosu. Da. Brate, realno, nije fair. Ja da bih bila lepša za snimanje ispod dok sad ružnija. To je prokletstvo plave boje. Ali uživo izgleda mnogo bolje, da znate da se ne brinete, majke mi sam lepa. Vidi ovako, meni si lepa, ja te vidim lepo, to je bitno. A ovi ostali nebitno. Nebitno. Ok, sljedeći komad koji ste mogli također da vidite na 1000 mojih slika jeste ova crna pederuša.
Nju sam kupila iz više praktičnih razloga, zato što ja sam onaj tip osobe koji mrzi da nešto vucara sa sobom i da mora da misli o stvarima, tako da je ovo za mene bilo savršeno. Uglavnom sam je nosila ovako preko ramena ili oko struka i ja ne mislim onda o tome gde mi je torba i mogu da se opustim kad idem da obavljam svoje tajne zadatke. Ova torbica je kupljena u Beškoj. Sada imate i ovakvu u beloj boji, koja je iskreno 1000 puta lepša od moje. Ali sam odlučila da ne kupim, zato što mi realno ne treba, već imam ovu crnoj, koja mi se su tako slažu sve, ali ako vi nemate svoj komad i želite da nabavite, vi to kupite belo. Sljedeći komad koji ću vam pokazati jeste haljina, koja je također bila na poklon. Kao što vidite, one crne boje od Tilaja, po sebi ima tufnice koje imaju neke srebrne niti i također ispod ima postavu. Kao što vidite, ona apsolutno izgleda kao neki džak i vi nju kada obučete, to ne liči apsolutno ni na šta. Zato sam ja uvek morala da nosim ovaj kajiš uz ovu haljinu kako bih istakla struk i kako jednostavno ne bi izgledala kao žvaka koja se razvukla. Ne znam kako da opišem, ali očigledno stoji, ali sa kajišem stoji top. Ja sam je kombinovala uz patike i ono što je posebno kod ove haljine jeste da mi je ona srećna haljina za ispit. E, kad ti prođe sad ispit, možeš da mi je ostaje. Ostaviš da me nosim. Važi, možda položiš neki ispit. Kad je ispit? 25. Tebi 25. Ostavi sad i peremo i dajem ti za 25. To je to. Ajde vidimo. E, ovo moraš kombinovati uz onaj rajf. Da. To je bilo potrebno isto. Da. Imamo, inače kupila sam isti ovakav rajf, samo što je moj crni. Znači isto ovakva šljakica i zamislite to ima. A ona ima isto ovakva šljakica. Biće odlično. Evo, kaže Kiki da nije očekivalo od mene da ću uvrstiti minđuše na ovu listu, ali da, to su minđuše koje ste mogli da vidite u jedno 17 klipova kako ih nosim od ovih, ne znam koliko ih imam ove godine. Dakle, kao zlatne minđuše, alkice, koje su debele i izgledaju fenomenalno, stoje fenomenalno i slažu se u sve. Od duksa do, ne znam, satinske bluze, znači na sve idu. E sad, zanimljiva priča je kako sam ja došla do ovih minđuša. Dakle, ovo su minđuše od moje mame, koje je ona nosila, pa ne znam, eto tako kad je bila moja godina. I mama kad se udala, ostavila je sve kod bake, taj svoj nakit, taj neki džinđuve. I ove godine baka i deka su bili na moru i mene je mama poslala da proverim da li je sve u redu kao u kući, da li su svi prozori zatvoreni, bla bla bla. I onda sam ja ušla unutra, mufljuz jedan obični, ništa toga nisam uradila. Obuža! Nego sam pretrkeljisala sve babine te kutice koje stoje sa nakitom. Ne puštaj ti u kuću. Pouka ovoga. Imala sam ključ. Bila sam poslata nešto da uradim. E sad, što sam morala? Ne, ja sam zvala odmah baku, naravno i rekla sam joj. Ona je rekla, pa dobro, to je bilo tako očekivati. Naime, tada sam ugledala i to je ovaj par, i to je bila ljubav na prvi pogled. I nosit ću ih sigurno i ove godine. Potom pantalone koje apsolutno nisam skidala, poručene su online sa sajta Shein, karirani print, duboki struk, 3/4 nogavice, pokus mog... Ok, dakle, stvarno sam ih iznosila, ljudi, ne možete da verujete, za svaki dan. Znači, idem do prodavnice, obučem ih. Idem u kafić, obučem ih. Idem na fakultet, obučem ih. Znači, apsolutno su. Idem dune da snimam, ja njih obučem. Nikola mi kaže jednom prilikom, aj malo skini, molim te pantalone. Znači, ljudi, zato što su udobne i zato što su praktične. Zato što... I u izlazak si ih nosila. Izlazak? Da. A jesam, joj izlazak, joj bože, u sve. Zato što su dosta efektne i onda ste uz malo muke stajljiš i to je poenta kod njih. Njih sam u stvari dobila u kompletu sa jednim topom, okrećit ću vam sliku. Uz taj top i ove pantalone ide i ova traka koja je u stvari za pantalone, međutim ja volim ovo da kombinujem upravo kao ovu crnu. Zato ona kaže, baš kao to. Da. Evo, pokazat ću i nju ovako preko, zato što vam je ovo super aksesor koju možete da iskoristite na više načini, kao i za kosu, i za ovo, i za kajš, za šta god vam padne na pamet sada. Ja bih ga kombinovala, moj fazon je da bih ga kao rajf nosila. Da, to je mnogo slatko, zaista, ali sad u ovom periodu vremenskom nešto mi nije ono, ali kada je malo lepše vreme, top izgleda. Sljedeći komad jeste ova crna suknja koja se smučila i Bogu i narodu, samo ne meni. Dakle, svi mi imamo one jedne
crne pantalone koje ne skidamo. I onda sam ja shvatila da ne mogu baš da imam te crne pantalone jer mi treba nešto za leto. I onda sam odlučila da kupim onu crnu suknju i nabavila ovu crnu suknju sa sajta Shein. I nosila je zilijardu puta, zato što šta god da obučem novo, to se slaže. Meni ova suknja dobro stoji, ona je potpuno uska, kao i od Texasa, tako da to je bila zamena mojim crnim pantalonama. Međutim, što se desilo? Desilo se to da mi se pokvario refršlus i da sam, ja ne znam da ga popravim, a previše sam lenja da ga odnesem negdje, tako da je ta suknja pala u zaborav. Zadnje recimo 3-4 mjeseca, ali ne brinite se, oporavit ćemo je, da, žalostilo sreću, oporavit ćemo je i ponovo ćemo krenuti da smaramo. Meni je jedino žao kod te suknje to što sam ja previše debela za nju. Onda ne mogu da je kradim. Komad koji će vam pokazati, će vam pokazati na slici negde. Dakle, to je kaput. Kupljen je u februaru 2018. godine. Moja mama mi ga je kupila za rođendan, kada smo ona i ja išli u Pariz, trebao mi je kaput i kao šta ćemo, ajde mama da mi kupiš poklon za rođendan. Naravno nije nismo... mala mutava, mogu samo da kažem. Inače sam jako skromna, ali je to nešto što mi je zaista trebalo i meni i njoj, pošto stvarčice obično nekako delimo zato što smo tu istih veličina. Ovaj, jel ti isto deliš stvari sa mamom? Normalno. Da, i meni je to prelepo. Iskreno ne znam koja ćerka ne deli stvari sa mamom, Ja sam jedva čekala ljudi da porasnem da mogu da uzimam mami da stvari, znači jedva sam čekala. Ovaj, i uglavnom, kupljen je u Zari. Ono što mi se posebno dopada kod njega jeste što je u sivoj boji, znači da je super praktičan za kombinovanje i kao detalj posebno mi se dopada onaj moment krzna na rukavima koji vi možete da skinete, odnosno da očete jer je jako blago, onako zašiven. Dugo sam tražila dobar kaput i kaže se da je kaput teže naći nego dečka. Zato što mora da ispunjava dva uslova, da je kvalitetan i da je dobro krojen. A to u jednom je jako teško naći, tako da kada smo naišli na njega, stvarno smo bile oduševljene. Da, ono, probaš ga i znaš da je to i ajmo. Nosila sam ga, ne mogu da vam nabrojim koliko puta do sada, evo sada kada je zimski period, ja njega ne skidam. Sljedeći komad koji Kiki nije očekivala, opet, jeste ovaj šuškavac. Ogroman je, pa moram ovako. Dakle, zašto je ovaj šuškavac obeležio ovu 2018. godinu? Prvo, zato što me 300 ljudi pitalo da sam ga kupila. A drugo, zato što kada smo otišle sada ovo leto na letovanje, kad smo otišle na letovanje, majke ti, stvarno, ono! Išla smo na Adu Bojanu i sada mi baš nismo znale da će biti toliko hladno. I ja kao najzimogrožiljivija u našoj ekipi jedina ponesem jakne, odnosno celu opremu, ne da baš da meni bude hladno. I svaku noć, ali bukvalno svaku noć, mi smo tamo bila 10 dana, je bilo toliko prehladno da smo mi cvokotali. I sada morala sam da razdelim te jakne, tako da ovu jaknu je nosio svako. I sad jako slatka stvar je što mi imamo, ne znam, recimo 200 slika, sa letovanja na 150 je ovaj i ljudi, to je bilo sve za danas. Nadamo se da su vam se dopali... dopali šta? Da su vam se dopale naše stvarčice. I naše propratne pričice. Da. Također, molim vas, napišite koji su vaši omiljeni odvojni komadi i zašto, odnosno kakvu priču pričaju. Voljeli bismo stvarno to da čujemo. Tako je. Ja ne bih bila jaka da vidim. Tako je.